daj mi to, super, mi je korista. Super, to je moja. A nije to tvoja? Jeste. Ovo je druga. Ukrašimo. Snimaj ovo, sad ćemo da se bijemo. E se snimamo, da, evo pazi, koleginica mi otima ovo. To je moje. Ali ovo je, pazi, ovo je mnogo vredno. Jeste, znam, zato i moje. Ovo je, ali šta će tebi, ja sam muško. Ja sam prva tražila. Ali meni treba sneki. Meni maramica. Sljedeći hit. Slatki ste. Da. Inače, da objasnimo gledalcima, ovo je salveta sa kojom smo obrisali sneki. Hvala, zadovoljstvo je moje.